Pa bio je jako težak trening, radili smo 2 sata. Ostale dane smo imali 2 treninga dnevno. Trenirali smo vrlo naporno, tako da ovo prepodne je dobro došlo, se malo odmorim. Još uvijek se pripremamo, tako da i kad dođemo u Beograd nastavljamo sa ovim gde smo ovde stali. Imali smo fantastične uslove i sve. I sve smo mogli da ispunimo sve zadatke što šef traži, tako da svaki dan smo sve spremni i spremni za narednu utakmicu. Pa dobro, Dinamo Vranje je jedna odlična ekipa, čim se su prvoplasirani u drugoj ligi, tako da neće biti nimalo naivna utakmica. Izlazimo kao i svaku do sada utakmicu da pobedimo i neće biti novosti za nas. Pa prvi put sam ovde i stvarno sam oduševljen, imamo i više nego što nam treba, tako da posle napornih treninga imamo vremena za dobar oporavak, tu su bazeni, spa, teretane, tako da imamo sve što nam treba.